Da li svaki dan dolaziš u crkvu? Da. Svaki dan? Sa kim? S bakom i s dekom i ponekad s roditeljima. Zbog čega toliko voliš da dolaziš u crkvu? Pa jer je crkva toliko divna i puno volim da slušam molitve i svaki dan i mnogo obožavam da dolazim u crkvi jer mi crkva donosi neki radost u kući dola i donosim Boga u crkvi i svaku nedelju se pričešćujem i obožavam da dolazim u crkvu jer je crkva najbitnija da se dolazi u crkvu. Kaži mi, danas je Veliki petak, je li tako? Da. Šta za tebe znači ovaj dan? Pa, za mene znači taj dan da verujem u Boga i da budem dobro i da Isus Hrist bude zdrav i da vaskrsne na nebo, da sve vidi šta mi radimo i da... da gleda nas šta mi radimo i mi njega. Kakva je ovo nedelja? Znam da to znaš, pričala si te u vrtiću, je li tako? Pre Vaskrsa, kako se zove ta nedelja? Razapeta nedelja. Hoćeš li doći na Vaskršnju liturgiju u nedelju? Da. Da? Ali znaš neku molitvu? Da. Znaš? Je li ti teško da to učiš ili ti se to baš toliko sviđa? Nije mi teško da učim.